Minut za svetu Božju reč, Jevrejima poslanica, 13. poglavlje. Pa evo čitamo od 7. stiha nadalje. Opominjite se svojih učitelja, koji vam kazivaše reč Božju. Gledajte na svršetak njihova življenja i ugledajte se na veru njihovu. Jašija Hamašijah, juče je danas onaj isti i vavek. Dakle, naš spasitelj, pomazanik, i juče i danas onaj isti vavek. I nauke tuđe i različite ne pristajte, jer je dobro blagodaću utvrđivati srca, a ne jelima od kojih ne imaše koristi oni koji življaju u njima. Imamo pak oltar od kojega ne smeju jesti oni koji služe u sam miškan, šatoru, skini, ovde kaže, jer kojih je životinja krv unosi poglavar sveštenički u svetinju, u šator, za grehe oni se telesa spaljuju izvan logora, dakle, moraju da se spale te životinje vani. Zato je ša, dakle, naš spasitelj, da osveti narod krvlju svojom izvan grada postrada, zato, dakle, da izlazimo k njemu izvan logora, noseći njegovu sramotu, jer ovde nemamo grada koji će ostati, nego tražimo onaj koji će doći, a to smo čitali, reč je, dakle, o Jerusalimu. Evo da možda pogledamo sada. Dakle, sećajte se vaših učitelja, kaže Pavle, koji vam kazinoše reč Božju i gledajte na svršetak njihov, što je vrlo važno, ugledajte se na svršetak njihov i na njihovo življenje i ugledajte se na veru njihovu. Dakle, oni koji su dobri učitelji, ugledajte se njih. I Jašija, Hamašijah, juče je i danas ona isti i za ovaj. Dakle, Mesija Hristos, on je uvek isti i on se ne menja i put njegov ostaje takav. I nauke tuđe i različite ne pristajte. Dakle, neka druga nauka koja ide mimo Hrista, jer je dobro blagodaću utvrditi srca, a ne jelima, od kojih imaše koristi oni koji živjaju u njima. I sada šta vam to hoće da kaže? Imamo pak oltar od kojega ne smeju jesti oni koji služe u miškan, u šatoru. Što znači, taj oltar kada se prinosi žrtva za greh koja se spaljuje izvan okola, onda ta žrtva ta se ne sme jesti i kad se njena krv unosi u svetinju, jer kojih životinja krv se unosi po glavar sveštenički u svetinju za greh, oni se telesa spaljuje izvan logora, zato Hristos, Jašija, spasitelj, da osveti narod svoj krvlju svojom izvan grada postrada. Postradao je izvan grada Jerusalima, na Golgolet, na Golgoti, zato je dakle da izlazimo k njemu izvan logora noseći njegovu sramotu. Dakle, ne možeš biti deo tog naroda jevrijskog, a on govori Jevrejima, ako hoćete da budete Božji. Jer ovde nemamo grada koji će ostati, misli na Jerusalim, nego tražimo onaj koji će doći, a to je novi Jerusalim koji je otkriven u knjizi Otkrivenja, koji nije građen ljudskom rukom, i sam Hristos kaže da se ne plaši srce vaše, verujte Boga me, ne verujte, mnogo je stanova u kući oca mojega, da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripremim mesto i kad otidem i pripremim vam mesto, opet ću doći da vas uzmem da i vi budete gde sam ja. Dakle, mi čekamo novi Jerusalim i mi treba da se držimo za istinu i vrednosti novog Jerusalima, ovozemaljska carstva i ovozemaljski gradovi i ovozemaljske vrednosti, to je ono što trebamo napustiti, Hrista radi. I kaže Hristos, svako ko se ne odrekne sebe i uzme krst moj i ne pođe za mnom, nije mene dostojan. Nekad je zbog blagoslovi da budemo dostojni. Lep pozdrav svima.